Romanovska ovca selekcionisana je za potrebe ruske kraljevske porodice čuvenih Romanovih. Međutim, poslednjih godina ima sve više domaćina koji odlučuju da krenu u držanje ove rase ovaca. Svoje iskustvo za emisiju Ulog za profit o tome koliko romanovska ovca može da donese profita, podelio je sa nama Milan, koji je, verovali ili ne, inženjer hemije. Milane, šta natera jednog inženjera hemije da evo ipak ostane na selu i krene u držanje ovaca? Znate šta, ljubav prema selu, prema prirodi, prema čistom vazduhu. Vi ovde imate zaista raj, evo i ova fontanica, žubori, vodica. Da, da, prava seoska idila. I malo pre ste mi pokazali vašu bašticu, vi da. U prodavnici kupujete samo hemiju. Da, ali to je naša pijaca. Da. Naša pijaca. Priručna pijaca. Tu pored kuće, a za ono godišnje potrebe to sadimo dalje, van kuće, van dvorišta. Zašto romanovska ovca? Pa znate šta? Ja volim selo, volim životinje. A kažu ko voli životinje, voli ljude. Uvijek smo držali stok ovce. A sin je negdje pročitao, deli, ne znam, za tu romanovsku ovcu. To je vrlo kvalitetna ovca. Isplativa. I oblikuje se velikom plodnošću. Jagnje se dva puta godišnje. 2 do 3 jagnjadi. Eto to je. Kolika su ulaganja? Koliko košta taj početni zapad? Pa znate šta, početni zapad dosta košta. Ali brzo se isplati. Verujte, brzo se isplati. Koliko je to dosta? Pa recimo do 250 evra košta šilježica. Ali ona za 2 godine jagnje, 10 jagnjadi, po 100 evra jagnje, 30 kilograma i isplati se. Prosta je računica. Prosta je računica. Sama se staro hrani, na ispaši je. Malo krmno smeše se doda tu kukuruza, pšenice, ječma, ali uglavnom je na ispaši. Vi ovde imate pašnjake gde ima, držite? Pa ima pašnjaka, ima za, ne za desetak, ima za stotine. Je li to bio jedan od razloga? Da. Pa uglavnom, uglavnom taj. Kada je držanje romanovske ovce u pitanju, koji je vaš zadatak? Da, muž ujutro ode na posao, moj je zadatak da ih nahranim, da jagac isto nahranim, da im stavim jarmu, sena. E, on kad dođe sa posla, to je njegov, dotera da ih čuva. Kad ih nahrani, dok su mi mali, kad je sezona pečuraka, donese pečurke, neki put donese i drva uz to. Uglavnom, kad ima žira, donese žir, ujutru da im stavim, da jedu i tako. Po ovoj vašoj priči i ovo što nam je Milan rekao, ispada da je život na selu jeftin. Jel vi sve nalazite u prirodi? Pa jeste, jeste. Mada i u poljoprivredi ima posla puno. Puno ima da se radi. Koliko vama ostaje slobodnog vremena za neke druge aktivnosti? Za gledanje televizije, recimo? Pa, to uveče. Uglavnom uveče pratimo neke serije, gledamo dnevnik i tako. Uveče više odmora nego preko dana. Preko dana možda kad dođemo s posla, sednemo, popijemo kafu, popričamo šta i kako je bilo. I svako na svoju stranu, na posao svoj. Dakle, ovde se radi ceo dan? Boga mi, ceo dan. Koliko to vas... Pogotovo gde nas manje ima u domaćinstvu, za jednoga je mnogo posla. Kako uopšte se snalazite da održavate i baštu, i ovce, i kuću? Pa, sve se podeli. Svakog dana po nešto. Da li ima više poslova leti nego zimi ili da. Isto? Više posla ima leti nego zimi. Dok ujutru se spremi nešto za hranu da pojedemo. Ja idem u maline, u kupine, u vinogradu. Dok on dođe s posla, idemo posle zajedno i tako. Koliko dugo se bavite? Pa peta godina. Kako ide? Dobro, ne žalim se. Ko su kupci? Pa kupci uglavnom preko interneta. Preko interneta. Ovde u našem kraju malo ima, stvari nema, mislim, u celoj župi da nema romanovske ovce, sve mene. Dobro, ona polako osvaja. Pa osvaja, da, osvaja tlo Srbije, jeste. Da li, ruska. Da li je dobro to što, kao što ste rekli, nema nikoga, što vama omogućava da imate neku vrstu pa monopola? Pa jeste i nije. Znate, kad ja kažem koliko je jagnje 30 kg, 150 evra, kada ti nemaš pojma, kao što već, ne znam. Ko ne zna, on ne, a ko zna, on. I ko su kupci? Kupci su uglavnom, gde sam prodao, recimo, Banat.
Banatsko Novo Selo, Pepeljevac, tu okolina Kruševca. Uglavnom okolina Kruševca i dalje. Raška. I kad pitaju za cenu, kad ja kažem koje cenu se malo iznenade, a kad im objasnim šta je Ramonovska ovca, ljudi su uglavnom neinformisani. Do nedavno je ta Ramonovska ovca nisu matičeni ih. Subvencije od države nisu bile, bar tako nam meni rekli koliko sam ja upućen. Tek sad, tek u fazi matičenja. Imaju RB brojeve, HB brojeve, tek kad se pojagnje, bude umatičeno. Koliko matičenje poskupljuje proizvodnje? Pa, mislim, to pojeftinjuje. Jel imam subvenciju države? E pa to. Imam subvenciju države, pojeftinjuje. 7000 od ovce to. Posla uvek ima i zajići su sebi napravili pravi raj na zemlji. Osim što uživaju u pogledu na netaknutu prirodu i svoje dvorište su uredili tako da je raj za oči. Počev od mini fontane pa do najrazličitijeg cveća, pa je potpuno jasno zbog čega nikada nisu imali dilemu da li da ostanu u svojoj kući ili ne. Šta vi mislite iz vašeg ugla? Da li su ulaganja u poljoprivredu dovoljno velika da bi vi ostvarili neki veliki profit, odnosno dobit, ili bi možda trebalo ulagati još više da bi još više zaradili? Pa, u suštini, dosta treba da se uloži za poljoprivredu, da bi se nešto uradilo. Evo, imali smo sad i maline i kupine. Ova temperatura je velika i nismo mogli nešto ni da uberemo toliko. Počeli su crvi da se crvljaju i tako. Otkup kupina je obustavljen. Ali dosta je malo, mislim, da se bere još. Šta donosi najveću zaradu? Pa najveću maline i kupine. Jabuke, kad ima jabuke, isto vrše otkup. Ali uglavnom maline i kupine. I jagace. To pokušam jagnjad. Da vas navedem, to će nas Milan, Milan će se ljutiti. Ako i uglavnom jagnjad za prodaju. E, kako se snalazite za prodaju? Kako pronalazite kupce? Pa uglavnom sin preko interneta. Imamo kupce, dolazili su baš iz Raške. On bio je tamo na poslu i on me pozvao. Tad u to vreme dolaze da kupe. Oni su kupili dva. Jedni su isto kupili tamo iz Banata, Novo Selo, iz Kruševca. Uglavnom dolaze, ja kad sam kući, oni dolaze da ih prodajem. A kako ih prodajete, žive ili da? Žive, da. Za priplod. Milan je potpuno posvećen ovčarstvu i kako nam je rekao, svaka ovca ima svoje ime, a on ih sve prepoznaje, iako su nama sve iste. Ovom poslu prišao je sa puno ljubavi i velikim entuzijazmom. Njegova priča zanimljiva je upravo zbog toga jer je pokazao koliko zapravo bavljanje stočarstvom donosi sekundarni izvor prihoda, tako da ovako malo gazdinstvo omogućava proizvodnju hrane na jednom mestu. I kako nam je Zorica u šali rekla, ona kada krene na pijacu zapravo ode do svoje bašte. Koliko ovaca broji sada? Trenutno 11. Trenutno 11. I u kojoj su fazi one sada, jer se polako pripremaju za zimu? Kako ne. Ovaj, jagnjile se zimus, pa se jagnjile letos. Sad se parenje, to ne tamo zimu da se pojagnje, negdje u februaru. Tamo onda imamo jaganjce za Uskrs. Da, tako. Iduće godine. Baš tako. E, sada, spomenu smo Uskrs. Da li držanje ovaca je vezano za tu sezonalnost? Pa, može se kaže tako, jest. Kad su verski praznici, barem u našoj sredini. O verskim praznicima, nekada Nova godina, ali sad uglavnom verski praznici, Božić, Uskrs i tako. Tad je velika potražnja jagnjadi, tad se prodaje jagnjadi. Koliko je potrebno imati minimalno ovaca u stadu da bi držanje bilo isplativo? Pa desetak. Ispod 10 stvarno se, što više to bolje normalno. Ispod 10 baš se ne isplati. Da li su veći troškovi ako se stado povećava? Pa, to izgleda da jeste, stvari nije. Na prvi pogled imaju mnogo ovaca u to velike ulaganje, ali ne, to se brzo otplati. Više ovaca, više jagnjadi, više prodaje, više... Koliko bi vi mogli da odgajite maksimalno? Jel imate uslova za to? Imam za 30. Idem na najvjerojatnije ću tako i do 30. Šta kažu vaša deca, vaša supruga? Pa supruga je za... Podržava? Podržava, da. Sin, bez obzira što ne živi sa nama i on je
svakog dana zove kako su ovce, kako se jagnjile, kako jagaci, kako da se parila i tako. Ako je van poljoprivrede, nema veze. A šta mislite inače o životu na selu? Koliko vas jedan ovakav život čini zadovoljnim i srećnim? Znate šta? Možda grešim. Ne bi dao moje dvorište za prostogon stan na vodi u Beogradu. Verujte, nije fraza, nego stvarno tako mislim. Odim ja u Beograd službeno, ali ja što pre se vratim. Kad pređem u Vrbnice dole na Ulevsku župu po Peljušu, ja sam rođen ponovo. Verujte. Uvek me zanima kada je Milan odlučio da krene da podigne zapad Romanovske ovce. Je se konsultovao sa vama i koliko dugo su trajale te konsultacije i kako ste uopšte odlučili i presekli? Pa uglavnom je on i sin bili za to. Pa ja sam uz njih posle prihvatila kad vidim gde je suviše, gde je većina, ipak se prihvata taj posao. A da li se sećate ko je bio prvi kupac kome ste prodali prvu ovcu? Upepeljevac. Kupio je, ne ovce, nego jagace. Jagnjac kupili dobro. Upepeljevac smo prodali. Jeste i dalje? Oni su zadovoljni i sa njima ipak i sarađujemo i dalje. I još jedno pitanje za kraj. Ako bi imali prilike da zamenite život u gradu za selo, šta bi trebalo? Pa znate šta, ja ipak ranije sam išla u Beograd kod Stričeva, tamo sam bila i znam svaki dinar kako se kreće i gde prođem. Ja sam imala dečka isto u gradu da se udam, ali ipak reko prođem kroz vinograd, uzmem grožđe, kroz voćnjak, uzmem šljivu, pojedem, to ne kupim. I nekako više sam volela u selu da živim nego u gradu. Dakle, definitivno selo. Definitivno selo. Lepe su ovakve priče kada upoznate dobre ljude koji u selu prepoznaju mogućnost za uspeh, pa im ni život ni rad ne padaju teško, već pronalaze sve više načina kako bi uspeli u onome što su zamislili. Selo Donji Vratari se nalazi u župskom regionu koji je nadaleko poznat po odličnom grožđu i vinogradima, ali ima i malih iskoraka kada se usled želje za ostvarenjem boljeg profita i zarade proizvede baš ono čega nema, a to je pasulj. Nikola je inače mlad dečko koji se pre godinu dana oženio. Zajedno sa ženom Dušicom živi na selu gde nastavlja stopama svojih predaka. Vaša priča je interesantna, a to je da ste vi jedan veći deo svog života proveli ni manje ni više nego u Beogradu. Da. Šta ste tamo radili? Ja sam živao i radio i studirao u našem glavnom gradu skoro 9 godina. Od 2009. do 2016. godine. Završio sam višu politehničku u Beogradu, znači sve u vezi štamparstva. I odlučio sam da se vratim na selo, iskreno. Jer nisam, posle svih tih tolikih godina u glavnom gradu, jednostavno nisam video sebe tamo. Smetao mi je vazduh, smetala mi je gužva, smetalo mi je ono trčanje tamo, vamo. Jednostavno, nisam video sebe tamo i odlučio sam da se vratim na selo. Prvenstveno zbog zdravog života, a posle toga i zbog svojih roditelja. U međuvremenu ste se i oženili? Da, oženio sam se prošle godine. Da, evo, tačno na današnji dan je godišnjica. Očekujemo prinovo Bože zdravlje za nekih mesec dana, ja se nadam. Da. E, sada uz čestitke. Hvala. Moram još nešto da vas pitam, kad ste evo ispomenuli prinovu. Malo pre dok smo se vozili kroz vaše selo, vaš rođak mi reče da imate školu koja ima valjda samo 3 đaka. U našoj školi ima samo 2 đaka. 2 đaka, i da. To je samo drugi i treći razred. Međutim, da, kakva je situacija? Imali mladih? Evo, vi ćete dati doprinos da za 7 godina bude još da. Jedan đak? Mladih ima, ali ne žene se iskreno. Devojke iz sela idu u gradove, momci sa sela nekako su stidljivi, nemaju taj pristup devojkama i na neki način ne mogu da ostvare neki kontakt sa njima. Kad im kažu da su sa sela, one beže od njih, beže tako od reći. Njih, ali ima i onih koje su živjeli na selu ili živjeli u gradu i hoće da nastave svoj život u selu. Prvenstveno zbog budućnosti svoje dece.
Ajde da postavim jedno možda malo smelo pitanje. Zašto si se udala za Nikolu? Pa evo, da kažem, zato što je mnogo dobar dečko i zato što razumemo se i prosto videla sam svoju budućnost pored njega. Koliko ima podrške sa tvoje strane za sve ono što on odlučuje da radi u poljoprivredi? Da li se konsultuje sa tobom? Pa da, naravno. Potpunu podršku ima sa moje strane i uvek smo tu da se dogovorimo, da porazgovaramo i tako. Kada je rešio da poseje tu prvu parcelicu pasulja, šta si ti tada rekla? Si rekla da li si ti normalan, ko će to da ti kupi ili si ga podržala? Pa ne, rekla sam, pa dobro, ajde da pokušamo pa ćemo videti kako će biti. Nije. Imamo, susrećemo se sa puno mladih koji odlaze sa sela. Da. Evo Nikola je i sam je rekao da je živeo u Beogradu pa se na kraju vratio na selo. Da. Koliko je važno biti u paru? Imati ženu, muža i onda, da li je tada mnogo lakše donositi odluke i raditi? Pa jeste, naravno. Dosta je lakše. Koliko vama, recimo, je lak život sa Nikolom i na selu? Šta vi kao jedna mlada žena sve ovde morate da radite? Pa žena kao žena uvek ima posla i u kući i svuda i u bašti, ali on je uvek tu i da pomogne i sve. Kada biste mogli da birate grad ili selo, šta bi bilo? Pa, verovatno selo, priroda i tako, to ne može ništa da zameni. I ovde je mnogo bolja sredina sutra da odrastaju vaša deca? Naravno. Čist vazduh, kolovoza nema i tako. Proizvodnja pasulja je gotovo prestala u Srbiji. Čak i ako se pasulj proizvodi, to se radi na manjim parcelama i za sopstvene potrebe. Veliki potrošači pasulja, kao što su vojska, školske ustanove i bolnice, poslednjih decenija su sve manje imale potrebu za ovom namirnicom, što je dovelo do toga da danas pasulj uvozimo. Baš ovo je bio veliki izazov za Nikolu, koji je rešio da odvoji jednu parcelu i poseje pasulj. Prinos je bio odličan, a on je sve uspeo da rasproda putem online mreža, koje su sada postale najpopularniji način prodaje. Ono što je jako važno, to je da ste vi, pa evo i vaša supruga, prepoznali, kao što ste rekli, da je mnogo lepše i bolje, pa i profitabilnije živjeti na selu. Da. I onda ste uradili jedan veoma ozbiljan korak, a to je da ste ove godine posejali pasulj. Da. Mi pasulj uvozimo. Znamo. Kako je uopšte došla ideja da upravo to uradite? Pa iskreno, prošle godine u ovoj parceli je bio jedan stari zasad malina. I već je, taj zasad je bio star možda nekih 20-25 godina. I nije davao toliko prinosa. Morao sam da ga iskrčim i onda da postavim nov zasad maline. Ja sam stavio taj zasad maline, tu je negde između, ne vidi se od trave, ali dobro šta se radi. I onda sam razmišljao šta bi mogao ja između tih malina. Zato što kad obrađujem ili kopam tu malinu, ja mogu i to. Nije problem nikakav. I onda odlučio sam se, pa hajde, rekao pasulj. Zemlja je peskovita, tu mi je blizu i reka, mogu da uzmem da navodnjavam. I koja je bila površina i koliko ste semena potrošili? Pa semena sam potrošio negde između 10 i 15 kilograma, ovde ima negde oko 12 ari, tako nešto. I koji ste prinos dobili? Negde, sve ukupno sam imao negde oko 300-350 kilograma. Znači to je negde oko 30 kila po aru, tako nešto. Uz neka minimalna ulaganja, nikakva hemija, ništa više. Skroz organski pasulj, samo što ja nemam papir da to i dokažem, iskreno. Ali ono što je tebe posebno iznenadilo, a to je da si bio hrabar, pa si, evo sad sam prešao sa tobom na ti, ali nećeš da mi zameriš, ani gledaoci, ono što je
te posebno iznenadilo, a to je da si ti oglasio da imaš pasulj u jednoj grupi na Facebooku i da. Sve si rasprodao. Da, da. To je otišlo sve, tako reći, za dva dana. Ja nisam mogao da stižem da odgovaram samo ljudima na poruke i na pozive. Znači, dobro, nisu oni naručivali neke velike količine, ali sve ukupno to je neka količina od nekih 300 kg, tako nešto, s tim što sam morao da ostavim za sebe, da imam za iduću godinu i za seme za iduću godinu. Jer iduće godine planiram proširenje. E sad, ono što mene posebno zanima, pošto emisija se zove Ulog za profit, da li znaš otprilike kolika su bila, eto da kažem, novčana ulaganja, da uračunamo i to seme koje si ti imao, tvoj rad, obrada parcela i svega, da li otprilike imaš neku projekciju koliko je koštalo? Pa iskreno, ne znam šta da vam kažem, ta mreža me je koštala negde oko, sve ukupno, to ima negde oko 300 metara, znači oko 6.000 dinara. I svoj rad mogu da računam ja koliko hoću, ali da. Aj, ne moraš. To je što je, da. A cena je bilo moje. Da, a cena po kojoj se pasulj prodao 300 je? 300 dinara po kilogramu, to je to. I to je to. Znači, to je ista cena kao i što se kupuje po prodavnici. S tim što vi u prodavnici ne možete da nađete pasulj koji je proizveden u Srbiji. Sve je to iz Azerbejdžana, Kirgistana, koji je nije isti kao naš pasulj. Ovo je konkretno pasulj tetovac. Znači, ja sam samo za njega odlučio. Da li to sada tebi daje vetar u leđa da do godine se i proširi proizvodnja? Naravno. Bože zdravlje, planiram iduće godine još jednu površinu od nekih između 15 i 20 ari. S tim što bi to isto bilo kao, znači, samo ulaganje u mrežu i svoj rad. Ništa više. Stvarno, dobio sam ogromnu inspiraciju, što vi kažete, vetar u leđa, jer ljudi baš traže domaći proizvod, razumete? A to danas retko gde mogu da nađu. Ja sam se upustio u tu priliku online prodaje, razumete? Jer iskreno nemam neke uslove baš sad da idem svaki drugi, treći dan do Beograda i nazad. Mojih 95% kupaca iz Beograda, znači. Da, to sam hteo da vas pitam. Dakle, Beograđani kupuju 95%. Kupaca, da. Da li to znači da vi ovako kao jedan mali proizvođač možete da vašom proizvodnjom, da sutra osim pasulja proširite delatnosti na neku drugu proizvodnju, da hranite dobar deo Beograđana koji će biti srećni da kupuju od vas? Pa ja se nadam iskreno da će to da zaživi kod mene. Vidjet ćemo sad, ovo je pasulj baš stvarno pravi bum doživeo. Ova malina isto, znači u nju je samo isto uložen moj rad. Znači ona je isto 100% organska. I planiram, ako mogu, da izvučem nekako, da stigne na rod iduće godine, znači bez trunke hemije. I još jedno pitanje za kraj. Volim to da pitam. Kada ste oglasili pasulj da prodajete, ko je bio prvi kupac? Da li se sećaš? Prvi kupac je bila Milka Ćupać iz Beograda. Ja s ovom prilikom pozdravljam Milku. Hvala joj. Dakle, ona je bila srećna roke. Da, ona. Ova divna porodica pokazatelj je koliko entuzijazma i podrška ukućana i jasan cilj mogu da dovedu do uspeha koji se svakako ne postižu preko noći. Nikola je postao očaran blagodetima sela, tako da i pored toga, kako nam je rekao na početku razgovora, nije sebe video u Beogradu. Vuklo ga je nešto ka svom selu, gde će svakako uspeti u svojim zamislima unapređenja poljoprivredne proizvodnje, ali i one koje donosi profit. Gledali ste emisiju Ulog za profit.